Ovde ćemo pokušati da objasnimo tehnološki postupak proizvodnje matica. Znači, redosled od pravljenja čaura i pribora koji nam je potreban za samu proizvodnju. Od pribora za pravljenje ovih čaura potrebni su nam kalupi koji se prave od obično kruškovog drveta i u zavisnosti od potrebe ima ih sa 5 ili sa 10, ima i po jedan ovaj kalupa. To. Treba nam jedna činija u kojoj smo rastopili vosak od poklopaca, znači što je skinu sa ramovima, jer te čaure moraju biti od strogo čistog voska. U drugoj činiji imamo malo vode gde stoji ovaj kalup u vodi. U toj vodi je pomešana jedna kaščičica meda razmuteno da bi se lakše ove čaurice skidale sa ovoga kalupa. Dalje nam je potreba nam je jedan nož za dalje skidanje kad budemo namontirali ove čaure, kad budemo presađivali, potreban nam je nož. Potrebne su nam igle za presađivanje. To imamo ove metalne i imamo kineske igle tu. I imamo ovde kaveze za posle za matice, za transport. Imamo ovih štitnika gde u zavisnosti od jačine oplodnjaka ili kad smo ga napravili da stavimo, možemo kad budemo uzeli maticu, možemo odmah staviti matičnik da ne bi ponovo, znači mora da dođe u štitnik. Ako prođe jedno izvesno vreme, znači ovaj štitnik nije potreban, ali u svakom slučaju ga treba imati. Znači ovde imamo kalup sa 10 ovih početaka i on je stavio se u vodu i malo se to, znači, strese. Rekli smo da u vodi je razmućena jedna kašičica meda, da bi se lakše ovaj čaure ove odvojile. Znači, ovo malo otresemo i idemo sa ovim kalupom do određene dubine, znači jedno 5-6 milimetara, apsolutno nije bitna dužina ovih čaura, jer pčele to kad se stavi ram sa nosačem matičnjaka na poliranje, one to svedu na jednu određenu meru. Ne trebamo posle ponovo ovo stavljati u vodu, nego malo se ohladi i jedno 3 puta, znači ovo se brzo ohladi i evo ovako, to je znači 3 puta tu, nema potrebe više da se ovo, sačekamo malo da se ovaj vosak znači ohladi i evo jednostavno zakrenemo ovamo, evo je čaura tu, evo vidite kako to ide lagano. Evo vidite. Evo, to su čaure, kalup je čist. Sljedeći put samo znači stavimo ovo ponovo u vodu i stresemo da ne bi kapi dole ostale na vrh. Ponovo ovo umačemo u vosak, stresemo polako, znači ovo okrenemo 2-3 puta ovako da bi se vosak brže ohladio, 3 puta i nema potrebe znači više za ovim utapanjem u vosak. Sasvim je dovoljna debljina jer pčele će to posle da nadograde. Evo, to je znači taj proces je tu završen. Evo vidite kako ide, gledajte sad to. Znači to je jednostavno i nemate nikakvih problema. Znači jedino što mora, znači malo da se sačeka da se ove čaure ohlade. Drugo što nam je potrebno, to je ovaj ram nosača matičnjaka. Znači, nosači matičnjaka moraju da imaju dve letvice
10 na jednoj stavi 12, na drugoj 13. Znači na ovom nosaču u ramu bude 25 početaka matičnjaka. Zašto sam ovo spustio dole? Bilo je pre u ovoj gornjoj zoni, zato što pčele prilikom hranjenja, one počinju da izvlače vosak sa gornje strane na dole. I taman dokle one ovde, ako krenu da izvlače, oni imaju prostora ovde da ne bi dole zalepili sa voskom matičnjake. E, znači, za ovaj deo, evo imamo ovde gotov jedan ram gde smo zalepili ove matičnjake, znači na dve ove letvice stoje 25, ovde 12 ili 13, nije bitno dalje gore, to je ta količina gde više se ne stavlja. Znači ovde imamo pločicu i na pločicu znači imamo ovaj matičnjak. Znači imamo ovde ove dve letvice. Letvice se izvlače iz ovoga nosača i na njih treba da se znači stave ove pločice koje nose početke matičnjaka. To radimo iz ovoga voska koji nam je ovde sa ovom malom kašičicom. Uzmemo ovu i jednostavno ovaj malo tu pustimo ovoga voska da zalepimo ove evo vidite to ide tako opet dodamo malo da ne bi skroz ovaj da se vosak ne stegne. Evo vidite, to vrlo malo, znači sa ovom kašičicom dodamo i lakše se vosak zalepi. Kad se skinu matičnjaci, ovde ostane ova količina voska i ne treba posle ponovo stavljati, može da se stavi na sunce i on dovoljno se opusti da može da se zalepe druge pločice tu. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Evo imamo ovde na jednom ovih 12 ovih. Stavljamo, znači, sada ovu letvicu, uzimamo u jednoj ruci ove čaurice i sa kašičicom polako stavljamo po ovde po kap ovoga voska toplog. I stavimo ovde ove čaurice. E, znači po tri, da ne bi se vosak stego. E, tako. Malo ove, zakrenemo čauricu u stranu i posle ćemo još malo da dodamo ovog voska vrućeg preko ovih čaurica da to bude čvrsto zalepljeno. E, to je to. Znači, to je ta situacija koju smo ovde... E, sada ovde sa ovom istom kašičicom, znači, u dno ovde samo dodamo po malo ovoga voska da ovo bude zalepljeno skroz. E, to je znači ta letvica tu. Tako uradimo i sledeću. I znači... koliko nam bude trebalo tih matičnjaka, odnosno, evo vidite ovde na ovim ramovima, znači da je to pripremljeno da se stave u društva za odgajanje matica. Znači, rekli smo da vosak mora biti
od tih poklopaca čist i jedino može to sa tim da se odradi. Znači, nikakvi više problema nema, ovaj kalup znači ide jedan puta u vodu, otrese se i tri puta u vosak, izvadi se, izokreće, malo se ohladi i to bi bila ta situacija. Znači, ovi ramovi, nosači, ovi matičnjaka, nose se i stavljaju se u odgajivačka društva. Da se tamo ispoliraju, sutra dan vrši se presađivanje larvica na njih.